Παγκδέστε νάρωτε. Πού είναι σάχη ο πώς. Δέστε βρε πριατέλη. Εσύ τρέμασε, τρέμασε πίσω μας στο στούδιο. Για σε φύνω τρούε μικροφόνι, σβέτο. Ajmo, reklamirajmo se, bre, reši knubove, nubove, kubove, ovo. Sad će da te pustim, bre. Sad se čuješ. Ajmo, reklamirajmo se, bre, reši knubove, nubove, kubove. A ne, to sam ja, what the fuck. Što se duplo, a si sinjas. Gdje ćeš boga? Ma čuješ se, bre, na stream. Ko, bre? Ti se čuješ na stream. Sad će opalimo sampa da rolamo si neka. A možda večeras bude još nešto. Sad ćemo streamo možda sat vremena, to ti je to. Neće baš puno da je zadržavno. Što ne radi se? Aha, radi se. Izvijem se. Još. Gde ste? E, inače, io, zaboravio sam nešto da namestimo, ne vezi. Pa. Ma, stream kvalitet. Da, idi u, ma ne vezi. Da, samo 5, a 10 ti, normalno. Hm? 5 lajka, mačko. Koliko? 5. 6. Refreshuj. 5 lajka. Znači, promenili smo opet server, ovaj server je do sad najbolji. Grobar najbolji, mačko. Ja kupim ovdje leše, nemaš 2-3 leše. Ma, ja vjerujem da ima kod policije dole ima. Ma kod policije uvijek ima, samo ja treba dođem do posla. Evo, ostavi meni koji leš, samo ja dođem. Inače, meni nešto na server frame dropa svima, brad. A pogotovo kad se dođe na autoput. Ima više leše, ve. Ma čuti, bre. Nešto kod policajaca meni je pa zbog toga frame dropa. Kvalitet, pa dobro, nije loš. Dobro, idi back da mogu. Njero, pa čak i ne frender pa to. I kako radi stream. Dobro, sve peti. Niko ne piše ništa. To je baš lepo. Imao 6 lajkova i dalje. Zašto se... Nema više. Šta bre, nema više, pa kako će uzajebat? Nema više, pokup jedan lik i jaj, nema. Daj, brate. Mene ništa. Nema, brate. Estes... Lavija! Udari me mi... Brate, milicija vozi na moju stranu i pukne se u policiju i samo produži. Na stream. Policija, milicija. Mi je da pogodi. Druže, puknula me milicija, znači... Sad svi report policajca imate ID. E sad, znaš što je sad dobro je? Sad ako me neko bude na pol, mogu da uvidim ID preko streama. Šalim se, nemojte da reportite policajca, da si ja samo šlajim. Eto mene ispred postao. What the fuck? Šta radi u auto što se vrtio? Dobro, nećemo sve tu. Nemo sine, znači mi smo ti grobari. E, braćo, sestre! Alo, braćo, sestre! Čuti, bre. Pazi, stream uopšte nešto ne koči puno. Ti što, ajde sad pišite kad streamam, jeb! Oj. Sada mi pišu, kad ne treba. Pojas, znači ljudi vežite pojas i u realnom životu Jurići. Šta sam stisao, joj. E, policija. Idi bre, upir. Udario sam čovjek, mislim udario čak mene.
Ej, idemo kod policije. Neki, evo gledam ti stream. Hvala, brate moj, veliki pozdrav za Jimmy Favor. Hvala ti puno, brate moj, što gledaš stream. Ti si moj brat, znaš sve. Ajmo mi sad... Hvala mojem bratu, meri su. Čuti bre, meri. To mi je napravio... O, sad već je pričao. Mislim, znaju svi... Ma ću... Ja, pa ja sam glupa, znaju mi svime bure preko Sampa. A? Ma znaju mi bre svime preko Sampa, slobodno, to ću ja zezam. 3 watching like... Now, vidim koliko ima likes. Hvala mojem bratu Merisu što mi je opravio kompjuter, namjestili smo moj kompjuter. Jedva, operacija uspješna, ovaj umr. Jesi lajko ovo streame, te pita brat. Mislim, vjerojatno jesi, ali... E, da vas pitam, pošto ja sad ne znam, čini se da si ti neki ovako malo zajebat čovjek, pa da te pitam... Wow. Ma ovaj što mi gleda stream sad, nego da te pitam što je ovo zeleno po mapi što li ti? Brate, mislim, pokazuje se na mapu, a ono, ne vidim ga ovako uška. Pa to samo te da ti pitam. Tu se sače. Udario sam policiju, valjda neće da me šipaju sad, brate. Jer sve je problem, ako ja cuknem policiju, brate, ja sam gotov. Sa čim da vidim na streamu se ja to namjerno radim. 5 ljudi gleda sad, brate, šta je ovo? Ono, what the fuck? 8 lajkova, 5 ljudi trenutno gleda. Hvala puno što došli na live stream, ljudi. Šerujte na Instagram i dobijete reklamu. Ako možeš sad novi kanal, moja snimam se video Flamenco. Ajde, evo! Ajde evo, svi subscribe na ovaj njegov kanal. Evo pita me kolega, di ima još leša, rekao, gle sad kad dođi iza mene da me šiba, jel? Halo! No, možda neko poginuo, brate. Ko je ovo, man? Ko je dislajkovo? Neko je dislajkovo stream. Mako, like i stavio dislajk. Brzo, ko je? Brzo nek piše ko je da ne dolazi na kućnu adresu i ne vadim motku. I pijem vodku. Ja sam. Ti dolazim kući, je. Jel ozbiljno, jel se zezaš? Jebam se bre, ne znam. Da nije beba, lol. Nije. Drift! Opa! Hoćete da snimim posle neki video ili da streamam opet, opa! A će biti Fortnite, neće biti ovo. Gdje ode ti? Vozi se bure za bilo gdje. 8 lajkova. Hvala što si mako dislike, brate moj, kogod jesi. Dođi, imam da kupiš ti telefon, dođi, gdje si ti? Idi, begi. Dođi kod policijske stanice. Aću. Bravo, znači zatvora, ajde kod policije, ću. Gdje si ti sad? Evo me, prati me. A ne, ovo niš ti. Ovo je kivukašen. Eto me, sad ću ja. Evo ga neki vokašen. 6 ljudi gleda sad, šta je ovo ljudi? Nađi šta treba. Brzo. Može brašno. Ne vrat. Ajmo, reklamiri se, retarde. 9 lajka treba. Policija! Idi begi, policija me za... Zaustavljaj me policija, ja mislim. Mene. Mene? Stoji LSPD, ma dajte ljudi, pa streamujem, daj je. Pujas, sve sam svezao.
Znamo da streamaš. Malo sprnja, brate, neče. Velik pozdrav za... Pratimo ti live, fanovi. Nice. Velik pozdrav za milicajce i policajce. Dođemo ti. Alo. Jesu te pustili? Jesu, ma zezuj me bre, sprdi me malo. Okreni se vam. Prati mi stream. Ajde vamo. Ne pratiš te, pratiš. Pera za njima, jebe se mi. Vidim koliko se ima lajkova i dalje, 9, dobro. Ajde, čekam te, prati me neki Osman. Sad da li prati meni ili kako, ne znam. Ne prati, dobro. Ajde, dođemo. Sad će, brate, neko da mi stavim snajpom. Tera kod po... Ma... Gde si izgubio? Ajde, mali! Jesi ti glupček? Jesi... Gde si ti sad? O, dođi da mi uzmeš! Reži! Policija ga zaustavi. Stani, stani! Stani, Rihane! E, moj... Radiše me. Pa to ti je čim sa mnom, brate, streamaš. Svi znaju gde si ti. I koliko treba... 7 ljudi gleda sad, brate, šta je ovo? Ne, ne, Beri se pomaži! Ne mogu! Nemo ono glupost. Ništa, moraš da ripaš. Ta on... I, zapravi ripaj ti, da ti ozem... Gledaš. Aj, požuri, molim te. E, pa, znaš šta je problem? Ne mogu ti pogni mi da hoću. Ništa, morao sam, jeb... Da ne gubijem, ufatit ću ga ja. E, nema ti gleša, brate. Patit ću ga je. Ajde dođi ti, aha, okej. Bolnica. Evo ga. Ja gledam što su mene zaustavili, brate. Ko je ovaj sad lik? Vidi ga. Alo, policija, ako gledate stream, gledajte ovo ljudi. Pa, ja ću i pobi svija. Ne, nemoj. Budi pristojan prema miliciji. Gdje da su me zezali ili nema znači. A ne mogu. Sedi. Neću, nego ću namjerno da radim tam. Dobro, ajde, samo me sad prati. A, 1700... Juj, znači. Nema znači. Imaš tamo bankomat pa... Čekaj, gdje se ono beše tamo od policije? Evo ti vodu. Dođi. A? Ovdje ti je da kupiš telefon. Idi kupi tamo još bankomata ako što da podigneš paritet. Nema ovdje ništa. Ima, dođi, gdje si ti? Gdje si na što? Sidi s motora. Evo ti ovdje za telefon. Možemo 10 lajkova, ne možemo još. Kupi! Kud? Kupio mobil. Piš samo kosa crta Q da kupiš telefon. Tako da kucam? Kosa crta Q. A kredit... Ej, gdje ima... Gdje ima tu da se uplati kredit? Vaš novi broj mobilnog telefona je 291541. Aj se svi zovite na njegov broj i na moj. A samo se kojom kako izrebiš moj broj. U mobile. Ako hoćeš ovdje, uzmi ovdje iz bankomata pare. Eh, nema kukana, nemam para ja za... Dođi, pa dođi, evo ti ovdje da uzmeš iz bankomata, uzmi 2000 i kupi. A te dovode do ovdje. Kostrta ATM odvojeno, pa će ti pisa kako se treba. Kostrta ATM odvojeno Vith Drav, tako nešto. ATM? Odvojeno VITH. D-R-A-W-V-I-T-H sve to spojeno. Mislim, jedino ideš A-T-M odvojeno pa vidimo. Napiši mi to, ja ništa te ta pute čujem. Pa to ti još bolje ako čujem. Opa, šta je ovo spala gledanost na 3 čovjeka. Aj, molim te, napiši to, molim, ne mogu ja to da zapadim. Evo ti.
Date svi na broj 291531. Evo ti. I odvojeno koliko ćeš para. Samo bez ove tačke. Još ja da te odvedem, no kako. Znaš da sam rento onda? Da te ja vodim. Dani čeka da idemo zajedno. Šta ću da kupim? Eto. Kako? U telefon. Na, da. Kosrta kugu možete pa nekako. Ovdje ja samo nađem... Koliko imam? 1800? Ovdje ja da nađem... Ovaj... Evo ti god auto, nego idem da nađem... Da punim kredit. A se čun... Ču pitam policiju. Uspješno ste kupili Huawei Accent Mateo. Mate. Nam ja ima kredit. Jo, gdje ti je ovo? Pitam čovjeka gdje imam. Okej, prati. Zavaraš, a ti da je su policajca, bro. Ko te postavi tu? Ja udari policajca slučajno, bro. A čut? Uopšte nešto vidim na streamu, bro. Ljudi, znači, policajci koji gledaju stream, nemoj vas pobijem svi, a jeste čuli? Nemoj to... Aj se svi na Rejha na dan crta play, napadnite ga. Jeva, nema ja policajca. Dopuna, 500, kupit ću 1000 dolara imam sad na kredit. Aj, svi policajci na... Što može reklama, ej! Reklamiraju se postopit. Ajde jednu reklamu. Aj ti, idem i do groba. Pišite bre, policajci, ako ste tu, pišite nešto u četku. A bre, kao? Ja kucam buj. Baj t. I da puni kredit ko hoćeš. Policajci, ako ste tu, pišite nešto u četku. Pa da vas reklamiram vaš YouTube kanal ako nešto imam. Koliko je? Dopuna 500 dolara. Oh, gdje 500 dolara. Ma imaš ti i dopuni od manje. Gdje si ti? Ja vam vozim do grobara. Anan, bre, bre. Evo ga mrtvo, šta si je bre konju. Vidite vi šta ja radim. Ali iskreno, ovo ti je najbolji posao ikad, bre. Samo se vozite, imate džabe auto, dužite kad god dođe. Voziš se tu, da. Udario sam opet policijsko auto, ali nema veze. Neće oni zameriti. Tu su moja braća. Da ga pomerim da ne smeta i... Uradite respawn, ako neko gleda koji je ovako malo bitnija serija, neko radi respawn ovih vozila za auto. Vozila za auto. Vozila za posao, neko radi samo respawn pošto su ove polupane ovdje. Mislim da mi imbecilni ovako ne vozim, ne bi morao nikada raditi respawn ovdje. Jo, gdje ti, ej? Ja me vozim. Pa šte, kam idemo zajedno? Udara mi neko... Ma što me udara čovjek, šta je bilo? Pucaju me ljudi. A... Dobro, vidjet ću njihove ID-ove posle. Da ih prijavimo u miliciju. Evo, u miliciju? Mi se prije zezali sa policijama, sad smo jedni najbolji. Opa, gdje si šefe? Opet linija bijela neka, mislim ovo sad više nije jedna bijela linija. Ovo je više nije, a ne, nema još. Ljudi, si sad na Rayhan Play kanal, laj. Češ da ti ovo sve izbacim na stream. Hoćeš? Uzima PUBG MEEST, what the fuck.
Pa da mi izbaciš, brate, mislim. A što se reklamiraš, što si taki? Opa! Isto linku ne uradimo, ono će mi izbaci, pa izbaci mi slobodno. Pa ne može se reklamiraš, što si taki? Malo se našalim s tobom. Idi! Policaj za spravo. Jednom reknem, preplatite se na kanal Rehan Play, on odmah. Nema reklamiranja. Ja sam join. Bože, lik na stream. Ja sam tišao join. Gdje je join? Na join. Ode li još i join? Pojas, svetlo, ajmo. Gdje? Što je bro, ovo imam neki ovo? Prvi! Imam prednost što streamujem. Ok, ne mi. Što je bro, ovo ljudi se teleportuju, bro. Evo ga admin neki. Nešta god već. Neki malo bitniji. Sad ću da ga stigne možda. Vidite da bi. Ako budem trebao da restartujem sam, pošto ne znam što je ovo. A vjerojatno neće možda samo neki bug. Ijo, a sam se ja sad zjeznu. Sad su svi ja mislim ispravljeno, da. Ja sam jedan mali retard. Ma ne da puštate sad muziku bre, dobit će dobijem copyright. Ko dobije? Dajte bret. Opa. Ajde mi ja se bacim ovdje. Da bi? Ej! Šta je? Odo ja vodu. Idem samo ja da restartujem igricu sad ću. Evi što ću vam za muzika. Samo da ja restartujem igricu. Vidu ovo. Šta je bro? Šta radite s serverom malo admini? Pokvarili servere. Neće se bio narod. Šta? Ajde vidim još jedan like i reklamiram te, može? Može Rihano? Dovedeš mi još jedan like i ja te reklamiram. Kto uradiš ja te reklamiram instant. Ja ne mogu reći. We are back. Jeli si? Reci. Eki. Reci. Eki. Što je? A možda, stani. Mislim da ti što Kevin Fond uzmiš i da je lajko. Eh, sam ja. Idem sad do grobara. Ajde ti prvom napome da odim do grobara. Da ne palim GPS. Ja znam. Pa mislim da ja znam sa njim. Samo dođemo barem do 10 lajkova, meni nikako ne vidi. Jedanes, mačko! Možem? Jedanes, eee, moj ti rođa. Dobar. Sad me reklamira! Ajmo svi, subscribe na Rehan, ne znam, Rehan Play kanal, izbacuju lik, dobre videe, mislim. Onako solidni su videe, nisu toliko dobri, a nisu toliko loši. Ja sam iskren. Da budemo iskreni, ja sam iskren. Imao, baš jedan slajka, baš. Di sam ja otišao, di sam ja zalutao.
Pa to ja na pamet to znam. YouTube, ime kanala Flamenco. Pa Flamenco. Ja, napisam mu, lajkuješ mi stream, dobiješ reklamu. Iako je već dobio reklamu, ali sad nećemo o tome da pričamo. Ovo da dobije reklamu. Ovaj lik. Ime kanala, odmah brat traži. E, ne mogu još 42 sekunde. Napišite mu ljudi, kogod da je sad na server i gleda stream, nek napiše ime kanala. Gdje se ne zove? E, Rihar, piši ko se crta N odvojeno veliko M, E, kako Y, B, T, duplo V spojeno. Ajde, brzo. A, N? Ništa. Reci, fali mi još 5 suba do 20. Ajde, reci, nek se zubaju. Brate, čuju te. Znači, možete da me podržite još kad suba mi fali do 20. Možemo li to da probamo ljudi da nas još 5 saba mi fali do 20? Teško što ti to za nas doći. Snijak, kao zvom sam se ova. Brate, sad se svi reklamiraju pomoću mene. Ne reklamirajte YouTube kanale. A tako? Admin, brate moj. Moj da popričamo sad. Ajde dođi, teleportuj se do mene ako smeš da popričamo nešto. Daću ti, brate, ko hoćeš para, daću ti 82.000 iz moje banke, samo da me reklamiraš na YouTube. Lol. Bravo, retar da reklamiri se za subscriber, ovo, lajko i ovo. Pomislili smo isto. A ne može, A šta, prc? Pa probao si ti ovo. Grobar, ajde. Odi ja do grobara. Već pola sata stream, brat. Ljudi, svi koji gledate sub, svi sub na Rihan Play. Alo bre, više dosta. Da pa fali mi meri se što ovaj. Ma, slobodno, hajde. Meri se bale, brate, fali im još 5 suba. Da neću ti ja, hajde. Samo završimo stream. 500 prikaza, moram da nas objavimo na video. Ljudi, izvadit će video na Rihan. Pogledaj, meri se video. Šta sam našao leševa, to bozim. Boga moj. Ajde, tera, brate, ovamo. E, ovdje ti se ova organizacija često dolazi tu palica, mi se često pobiju. Da, znam. Tako da, nikad ti neće koji ovdje leševa. A ovdje ti koji leševa. Amo drugi grad. Na, bili smo stopu, preto nećeš. Idem ja da zranim koji je u kinđu. Boja, svetla i to je to. I ja nisam uzao opremu. Mislim, ne opremu, uniformu, ovaj. 4 trenutno gleda. Nema što, neko nešto piše, brate, bukvalno 4 će to stream prazno. Ovo je malo bolj. 10 sub na moj kanal. Neko mi šalje, Addison Elish, dobio sam SMS, kaže 10 sub na moj kanal, zovem se Sad ću samo sekunde, hajde im baš da prvom da nađem. Ako te nađem, druže, ako ne... Mislim da sam te našao. A, da, jesam. Eto, subscribe, imaš 18. Eto. Ova policija blesava voze.
Ja admini, brate, da spitam šta radi ova dva policajca ovdje ispred. To mi nikad neće biti jasno. Aha, ej, ratuj. Šta puče stream njih? Druže, helikopter, hoće ovo helikopter. Ja puče helikopter! Umro sam. Sada po tebi? Pogledaj kako sam umro na streamu. Još opet, hajde dođi po mene brate, ne mogu opet da rentam, izgubit ću sav cash. Čuješ? Eto me kreće bre, stani. Kreni brže. Idi bre. Udari me Sneško Belić brate, zaglavio sam se. Šta je bre? Zašto mi je pao Sneško Belić na glavu brate i udario me? Te često neko udara. Ajde si joj, Sneško Belić druž. Zaključali su auto, gledalo. E, nisu ovaj. Al džaba kad nemaš ti da voziš. Znači, ja sednem. I mi kaže, nema te ključeve do ovog auta. Nisam ja kriv. Ajde si, krenuo ti ka meni. Skršio si auto. Ja htio da ga ukradem, brat. Ja htio da ga ukradem, ja mislio ti me nisi vidio. Ajde, čast ti, brate, za stream. I dajem ti još jednu reklamu. 274 subscribera. Gdje ćeš tamo, bre? $500! Samo ti. Ajde više! Koliko imaš para? Brat, izlazi iz auta. E, sad imam nula. Nije, $3. Opa, $3, šta ćeš? Dole nam treba 5 minuta, da dođemo, mi nećemo niti. Znači, oti bre. 5 minuta nam treba da gore. Ej, 2 minuta. Ja ribice, ja ribice, ja ribice. Ništa, brate, to samo otvori vrate. Mehanizacija. Jaro, brate, živi smo, jaro! Ništa, ništa. Gdje moj ti? Pa ništa, brate, ja sam te vod doktorirao, da znaš. Ne, pa vidim. Ej, ovo je mače doktorirao. Brate, jesi prošao prvi bandere da je nisi pokupio? Pa ne znam. Pošto ja baš nešto nisam siguran da si prošao prvi bandere da je nisi pokupio. Evo, reklamirao sam sam sve na Instagramu, imate nešto protiv. GAS! Neću bih klipao duže vremena kad malo Rayhan play, sad ću. Ne moj. Koči, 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 koči. Koči! Koči za stream, daći ti pare, daći ti pare, reklamirat ću ti, koči. Parkiraj se sa strani i ugasi vozilo. Jesi ti glup? Ne! Koči bre, daći ti pare i reklamu. Ajde. Koči, sa strane, tu stani. Ajde, evo sad dadu pare. E, hajte sad. Neka... Da... Sad streamamo na vašem serveru. Molim. Joj, ova me zastavljao. Ja, nemojte. Dobar dan. Reci, nemojte streamujemo. Nemojte, please, napišu. Jao. E, sad ću gotovo.
Šta to njega briga, druže? Molim. Molim dozvole. Kako ti dam dozvole? E, to mislim da je daj dozvole pa odvojeno 20. Ne znam, prvo nešto. Piti ga kako. Dvanaest lajkova, to je to. Piti ga kako? Liže, ti si gotov sad. Pokaži, ko se crta, pokaži dozvole i napiši odvojeno njegov broj, ajde. Kaži dozvole. Odvojeno pa 20. E. Martin. Kosa crta pokaži dozvole odvojeno 20. Hajde požuri. Pazi mene brate, nemojte se. Tako nije blizu mene. Imam nalog za pred, reci da. Tako da dignem ruke. Ko se crta hands up odvojeno 1. Evo ja ću. Ja ću kažem da sam ja kriv. Šta kad je? User entered your channel. Brate, user was moved out of your channel. Pomeri se ti, ja sam rekao sam ja kriv, pomeri se. Samo sekunda kažem. Samo sekunda, hoćeš da te pita lik, stani. Ako ja budem otišao u zatvor sa zbog tebe? Nic. Umaju. Aj šta? Stekaj. Čakaj da te pretrese. Ja ga pretražio za ilegalne predmete, sad će i mene isto tako. Tražit će mi dozvole, ako mi oduzme dozvolu za vozačku, ako me odvede u zatvor, ti si krizo. A ja sam budala što govorim da ti nisi krivo, ti si spucao u njega koreta. Slobodni ste, ti... Slobodni ste, teraj. Prš. Mene si udari. Udario si ga, brate. Ijo se, sad si gotov. Beži! Beži! Gdje ćeš bro, to sve? Što si ti u mjesto? Juri te, ja mislim. Gdje je? Ili meni ili tebe, ne znam. Stao je kod tebe, ja mislim. A, beži. Stani. Nešto će kod mene. A, brži sam od tvog auta, gle. Šta sad? Nikad neće stići. Stani liče. Ija, ne! Aj! Ja ovo rekao, možda da koji ti stream izašao iz auta, sad ćemo hapsi, neće. Ija, Juri tebe. Što, di će, šta radi? Šta će lik? Šta kaže ne? Već se ubio. Ja ću ga pokupim. Kako? Sad je vidio sve maj. Tebi Juri policija, retard. Bogom, Juri me policija. Ja ne mogu, red. Jebo! Pa me Juri policija! Ija! Ja ga bijem! Desi je zvezdica! Ja ga bijem, ajde!
Mene tri! Ne! Ubit će me! Puca me, juri! Ne se sveštica, ne juri! Mene tri! User entered your channel. Ne! Ja će kupim! User left your channel. Alo, ovaj policajac je glup! Ne, on mene ne može da pogodi! Dođi, dođi, dođi! Dođi, čeki policajac! Ubite! Uhapsio 10.000 jeste izvršili samo... Samo... Uhapsio me lik. Ne, puko me te izvjerom. Brate, ja sam u minus 10.000. Kako? Što? Samo ubistvo sa 10 zvezdica. Fizički napad na osobu. User entered your channel. Sad? User disconnected from your channel. Ubi me. Jeste. Jo, ja mislim da sad idem u zatvor. Ja sam na join. Jo da. Pobegao sam. A join i beži. Pobegao sam. A join. Potišao sam, nema, pobegao sam. Glupi policajac, brat. Ja sam ti na join si neko. Ovaj mi krade ime, brat. Jo, di odavaj smo ime, ne ime. Gdje ste, vidite? Teram, brat, ide gas. Ide gas, ide plin. Pa nije fair, brate, pa meni bi trebalo da pustiti, ja pobedim se. Mislim, ja njih puštam, da se znam. I brate, pobegao sam neko od policije. Zamisli, čeka me tamo. Ako me čeka tamo, ja sam gotov. Ne. Dobre. Stižem, iđi. Ne! Šta da radim? Moram baku da dignem 10.000. A kog... Uzeli ti 10.000, jel? Ne! Brate, nego me teraju 10 zvezdica. Teralo mi javno. E! Da nam Isus me ubi. E, znaš šta? Ja se subago. E, nema policajca, brat. Policijsko auto je tu, ali njega nema. Evo ga! To je vrati policajac. Dođe mamo, molim te, ubit ću ga! Ubit ću ga! On je jedan dok ja ufati. Puca me, neka! Pa neka me da završim posao, brat. Ja uzao plat, hajde. Deset hiljada. Me lik ubio. Ubio. Puca me lik s tazerom, ne znam šta radi lik. Uhapšen sam. Ja se kog gospoda bre, ja s tim vodnima nijem pot. Ja ću da se biješ s njima. Pa ja sam tebe teo da spasim. Sad se tu još svađam s njima, hoće mi produžit kaznu, brad. Ubacim auto. Ništa, tebi je tu i mjesto. Tako? Šalim se! Ja sad da pobegnem, ljudi. Ko ima samp, nek sad uđe na server. Morate da im pomognete da izađemo na mene. Tako da podignem kredit. Rihani, stani. Tako da podignem novac. Ko se crta po odvojenu kako hoćeš. Imam ideju odlično. Naša će opština. A? Doćeš onda u onaj kanal, može se uđi da se izađe. Tako sam ja radio. Pokupit ćeš me s autom. Bežimo, ima jedan prolaz tamo naprijed. Što sam ja provalio. I bežimo u drugi treći grad, može? Da. Je dobro. I kogod još igra sam pa sad gleda stream, nek isto to uradnik dođe i pomogne. E, ja sam u zatvor, pa ja ili da bežim ili da čekam, ne znam. Bežimo, ništa bre. Jesi ti u zatvor, gdje si? Sam evo ja idem. Do opštine idi, do opštine idi. Nemoj do zatvora, nego do opštine. Imao ništa, brate, ne moramo mi ništa.
Alo, ovaj se bije. Mo... Nemoj se... Jesi ti streama? Ej, je policija jebem li zodnju. Evo, još ni klik beži s nama. Jesi ti? E, dođi da vidiš na prozor sam. Ne, ne, idi preko opštine u onaj kanal uđi. A? Ja sad, ja idi u onaj kanal, ja sad da pobegnem. Jesi tamo? I, evo, jesam. Tu je negdje bilo ono za bek, znam sekundu nađem. Tunel za bek sto, evo ga. Jesi ušao u kanal? Jesi li? Jesam. Pobegni, pišem. Niste još pobegnite, snimala vas i kamera kazne je povećana za 10 minuta. Nisam. Da moguće bro. Nisam. A? Jel bežiš? Ne mogu, vidjela me kamera. Ne mogu opet, ne možete da iskoristite šansu za beg. Sad sam oko 15-12 minuta u zatvor. The fuck? E, hajde sad da pravite da zločim pa nek mene ulovi. E, pobjegao sam! Našao sam bug, pobjegao sam iz zatvora, alo. Ne juri me nikakva policija. Ovo je najveći bug ikad, gdje si ti? Si ne oslobođen sam. Onde kod... A? Oslobođen sam, alo, našao sam glitch. Ovo ću ja čujem za stream, brad. Kako si ja pobjegao ovo? Gdje si? Dođi kod zatvora. Kako? Sinek. Ma, prošao sam kroz zidove. Vidi na stream, vrati stream da vidiš. Gdje si? Pa sami. Kako si ja pobegao, ja nemam pojma, brad. Ako mi sam banio SSR, idem ja sad da pokažem ovom liku da je moguće da je. Oh! Stani bre! Vasi. Ajde da gledam live stream. Ajde, daj meni da vozim onda. Daj mi da vozim, a ti pogledaj to, ajde. Gledam. Koči, i ja. Sposim iz auta. Tedim bre, hajde teraz se, tedi! Trčim! Tedi ti! E, sedi. Pa pogledaj detaljno stream, i vidi bej! Izađi! Nemoš, samo ja mogu da vozim, hajde! A da nemoš ni ti, to jest mogu i ja, čim je ključ u auto mogu i ja. Dobro, ajde, hajde vozi. Da vozi! Šalim se, ajde zađi. Ja vozim. Ja odu. Šta je broj ovo šeši? Ne može, majko, moram ja da... Stavi da probam! E, viš da može. Ode! Ej! Daj, pusti me da vozim, liče. Ne, meni je dao lik da vozim. E, reta. Možeš da sedneš ili nećeš? Hoće se sneceš? Hoćeš li, alo? Hoćeš da sedneš da se voziš sa mnom? Idi, begi! Pokupio mi raničar! Glupi mehaničar, sad ću da nađem njegov ID, sad ću da ga prijavim, brad. A ne vidi se, puje. Ovo nije fair, brad. Ićem liku, nemoj da vozi. A ćem da vozi. Pa šta se ja Krištojem proti mehaničar pokupio? Mehaničar mjesto da popravi auto, on ga pokvari. Može ovo se vozi? Imaš to za... Nemam ključeve. Pa je... Hoće ovo biti stream sa 12 lajkova bez...
Bez četa, aj ja idem. Dosta, 52 minuta. Gledam mi se, ovaj imamo i drugi youtuber koji isto streamuje. Streamuje on. Kako instalirao nešto s Windows 10 na drugi način? O, svi subscribe na Rayhan Play kanal. Ne, nemojte. Svi subscribe na Rayhan Play kanal. Nemojte subscribe, to je jako glup kanal. Svi subscribe. Bavi se ilegalnim poslom. Svi. Bavi se ilegalnim poslom, nemojte. Glup, jel? Brate, glup ti kanal, iskreno. Što to flašu, brate, šta je to bilo? Svi dislike na ovaj live! Svi dislike! Niko ne gleda više. Like. Znači ništa da nisam subscriber što treba ti radim. Jo. A. Ništa da nisam subscriber ono što treba ti radim, jo. A. Ništa da onoga što treba da ti ono subscriber ono radim. Da. Nećeš. Ne seri. E, lift proradio, dođi brzo, gdje si? Proradio lift. Pali prije. Hoćeš ili nećeš onaj subscriber, jel? Hoćeš ili nećeš? Hoćeš ili nećeš? Jeli? Jel? Alo? User in your channel timed out. Da. Lajkuj stream onda. I šta ti se desilo? Što si izašao s tim spika? Ode! Idi bega je. Idi bega šta je. Če šta mi zove, idi ti ali govori. Alo, šta bi? Šta si imao sve upadne? Znači nisi imao ni sam upadne. Pa šta si sve imao upadne, bre? Yes. Sad ću uskoro da završam. Sad će onda se vrne, nema se brinete, ja znam koliko vama za ovo treba. Vidim po čemu je ti specifičan od 900.000, ma bukvalno je isti. Skoro. Dobro, nije baš. Mi pogleda. Sad ću dođi. Valjda sad ću doći. Jesus, bro, dovde. Ako. Sada imam load 10. Sad čekujem baš ono specijalno. Opa. O, više, evo je već bolje.
Al ko će da kupi, brate? Pogled isti po ovom sobu. Nije, nije nešto bolje. Šta je bro? User entered your channel. Eh. A, dobar dan, dobri ljudi, stine! What the fuck? Gdje si? A ljudi na TeamSpeak i vide ovo drugo što piše i... Šta bre, ne mogu se izlaziti zbog to što će mi da mi zaboga isprim. Moram posle da upload, da editujem video, ooo! A šta je te šio kad niko neće ti gledaj? Tako im je sad. Pesto sa minuta na stream. Gasimo za 2 minuta. Ja sam ti lajko, imaš 12 lajka. Dobro je, medala. Sad ćemo za ono što smo se dogovorili. Što? Zašto neće? Aha, to. Čim završim stream? Dobro, znači ovo je video. Vidi bagi. Oho! Ne, zaglavim... Jesam ja glup čovjek. A? Zaglavljen sam ovdje na stan, u stan. Ija. Vidi sam je. To je idealno, eto. To je to, ajde, gasim sad. Gasim to, pa ću da mi kopirat. To je to od streama, ako ste uživali sve lekše sveze, kad mislite,